Poštovani gledalci, čast mi je predstaviti gospodina koji se nalazi kraj mene, to je gospodin Velja Vraneš. Čovek koji je proteklih 10 godina organizovao par velikih, interesantnih i bitnih koncerata u gradu. Poslednjih par godina od kako traje naša emisija nije bio toliko aktivan, ali evo ga ponovo sa nama i ovoga puta nešto veliko organizuje i to u gasometru. O manifestaciji Balkanika vam neću puno ja pričati, jednostavno ću dati reč gospodinu Vranešu. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, ja da se predstavim, ja sam Velja Vraneš. Mnogi me u ovom gradu znaju kao čoveka koji je organizovao dosta značajnih stvari, kao što ste vi sami pomenuli. Između ostalog da pomenem, ja sam krenuo sa organizacijom raznoraznih kulturoloških događaja za naše ljude, pre svega u Beču. To je krenulo 1996. godine prvi put sa Bajagom i instruktorima. Zatim sam imao sve predstave Indeksovog pozorišta. Praktično je bilo tako da svaka nova predstava posle premijere u Beogradu prvo izvođenje imala u Beču. Imao sam Đorđa Balaševića 1998. godine, posle onog čuvenog sarajevskog koncerta koji je bio 14. februara 1998. Već 21. februara je bio u Beču, u Štat Hali, to je bio jedan božanstven koncert. Posle toga sam još 3 puta organizovao Balaševića, između ostalog i u danima bombardovanja 1999. godine, 15. maja 1999. godine također u Štat Hali. Imao sam koncert Ane Safrenović i Jovana Maljokovića u Kursalonu u Gradskom parku. Povodom 100-godišnjice filma, to je bila filmska muzika koju Ana Safrenović božanstveno izvodila i izvodi dan danas. Imao sam više pozorišnih predstava, uglavnom sam ih organizovao u gimnazijskoj sali akademske gimnazije na Beethoven placu. Onda sam za vreme bombardovanja, to mnogi znaju ovde, svoju tehniku svih 78 dana stavljao na raspolaganje našim community, našim Srbima praktično koji su demonstrirali protiv bombardovanja. Evo sada se ponovo vraćam sa novim elanom i voljom i željom i krećem da. U sklopu toga sam napravio već 18. aprila sam imao prvo gostovanje Gorana Sultanovića Put u Evropu, koje nažalost nije bilo nešto Bog zna posvećeno, ali je zato bilo prelepo. Sada imam 30. maja jedno obično veče sa Lanetom Gutovićem, alijas Šojić. Gde će se to održati? Održava se u sali gimnazije u 3. becirku, Radetski štrase 2A. Zatim imamo ovaj veliki koncert 19. juna koji očekujem da će biti baš za ovo prvo polugođe veliki bum. Šta možemo očekivati od Aleksandre Sanje? Pa možemo očekivati jedan božanstven koncert jer oni su uglavnom vrlo inspirisani. Sanja je želao Beč da mu bude kao prvi grad praktično u početku osvajanja Evrope. 19. jun 2010. sa početkom od 8 časova u hali. U hali gde se sada nalazimo. Bina će biti otprilike ovaka kao što vidite, naravno ova će ovde biti zatvorena, a ovaj bit će malo to još ulepšano, sa božanstvenom tehnikom. Očekujem punu salu i tako da će biti jedan božanstven ugođaj, da oni svi ljudi koji budu došli da će presrećni da odu i da jedva čekaju sledeće koncerte. Mi vam želimo puno uspeha sa ovim koncertom, naravno 19. juna ćemo vas posetiti u Bank Austrija Hali. Sve ostale informacije, poštovani gledalci, za koncert Aleksandra Sanje Ilića možete dobiti na lajsnici koju upravo vidite. Šta ostalo nego dođite da se zabavimo zajedno 19. juna.